već tradicionalni novogodišnji koncert za veliku i malu decu u okviru kampanje Niš u srcu ove godine bit će održan u sredu 28. decembra o 19. sati u Domu Vojske Srbije u Nišu. Koncert je humanitarnog karaktera, a sav prihod bit će doniran KBS Konstantiniš. Na koncertu će učestvovati glumci, horovi, balerine, plesne grupe, gimnastičarke, muzičari, pevači i to deći hor Vilenjaci, hor osnovne škole Ratko Vukićević, predstava Hvatar Snova, kvartet škole muzike Baj Hart, baletski studio Elene Pilipenko, klub ritmičke gimnastike Gracija, plesni studio Revolution. Novogodišnji koncert već šesti put organizuje ideja u okviru kampanje Niš u srcu. Karte po ceni od 300 dinara prodaju se na biletarnici Doma vojske.